maslo. Onda nasjeć paprike i žive jesa paštetom, sirom i šunkicom. Ne znam, kečom. Ili ne moramo ništa, možemo ići let spavati. Ne, nego ćemo ispeći. Možemo po jedan smokić uzeti i spavati. I samo da ždereš nešto ono na silu da trpaš u sebe. Jede ti se kao smoki, baš ti se jede. Pa ne moramo, kažem ti, ništa i možemo nešto kako hoćeš. Ne moramo ništa. Sve mi jedno. Šta hoćeš? A da Lula, dobila ti novu bubicu? Nisam dobila novu bubicu, nego sam pozajmila iz hotela. Zakačku. Molim vas, na Rajskom je ostalo od bubice privjezak za bubicu. E, baš će ti to gledati. Šta mi neće donest privjezak, što mi poslala podrška? Onaj car što piše i... To mi čovječe ko Amajlija na bubici uvijek stoji. Hajdukov grb i piše car i onako ko krunica. Križić. A, kaže mi da... Na torbici od bubice ostalo. Joj. Evo čekam da izađem napolje. Sredim... Ostalo mi još nekih stvari, ja mislim. Sredim ten, lice. Gledam. A djevojko, ne budalesaj se, idi se presuci. Ja ulažem u sebe, dečko. Da, ne moram. Što ti ne ulažeš, pa se vučeš po etno selima, to je tvoj problem. Joj, da bo se vi vukli ko što se ja vučem, čitav život. Evo, na primjer, sad bi otišao u grad. Ne skidam. Znaš kad mi se ne preslači i ne skidam se šminka. Mene mrzi sve. Marko, jel ima slobodan neki tigaj? Djedoviću. Jel ima slobodan tiganj onaj duboki? Tiganj! Jel ima slobodan? Duboki onaj. Ne taj. Možda ja napravim. A ne možeš ti praviti jelo koje ja pravim. Kako ti da ga praviš? A što ćeš praviti s Pavlakom? Zola! Zola! Jel ima tu tiganj onaj crveni na stolu? Uzela je matora. Matora? Pa ko tebe onaj crveni tiganj? Mikijev onaj. Da, opali ulje. Zašto? Treba ti to ulje? A treba, da, nemam ulje, ni on i ja. Moram da prespešu nešto. Uzme neku čašu pa prespešu. Mm. Daj. Samo da Lila uzmi sa onom drvenom, da ne grebeš. Ovo je do petka.